Zovem se Tim. Imam najbolje roditelje od svih. Ustaj, drugar. Danas je dan dece na poslu. Stvarno? Bili smo samo nas troje, Templetonovi. Bilo je divno. Sve do tog sudnjeg dana. Time, stigao je. Upoznaj svog novog bacu. Zauzeo je celu kuću! Vidite ga! On nosi odelo! Kao neki mali čovek. On nosi aktovku! Zar niko drugi ne misli da je to, ne znam, malo čudno? Pa ti si nosio jagu gagu stalno dok nisi na... Nije ovde reč o jagi. Veruj mi, jednoga dana ćeš ga voleti svim svojim srcem. Nikada. Nešto sumnja. Ruke mi izbebac! Kaka kuku! Moram da se postaram za malog. Ti govoriš? Gugu gaga. Ne, ti stvarno govoriš. Dobro, ja govorim. Sada vidimo kako ti slušaš. Donesi mi dupli espresso i nađi mi mesto gde se može pojesti dobar sushi. Dao bi sve za ljutu tuna rolnicu baš sada. I uzmi sebi nešto. It's your thing. Pa ko si ti? Recimo samo da sam šef. Samo čekaj da mama i tata saznaju za ovo. Brza dremka, šta ono reče?